I čao ljudi, evo nas ponovo u Bosnian Games BL i danas ćemo igrati jednu nevjerovatnu igricu, a to je Turbo Dismount. Ovo je jedna nevjerovatno zanimljiva igrica i danas ću vam je pokazati kakva je. Možda ćete imati link u opisu videa, ne znam, možda nećete, ali nebitno. Hajmo da krenemo sa igricom. Idemo. Kakva je ovo šema? Izgleda skok. Čekaj. Izgleda skok, izgleda ne možemo s ovim. Ajde, uzet ćemo Ferrarija. Pogledajte, ima ona pjesma Ferrari crveni, ali ovo je samo Ferrari žuti. Idemo pun gas, idemo, Ferrari žuti, hajde! Gas, može uskočiti. Skočio, dobro je skočio, dobro, nemam šta da kažem. Polomljena kičma, rebra. Čovjek nimalo nije dobro, pogledajte ga kakav je, svi su mu dijelovi tijela odletili. Dismount complete. Ajde, replay, ništa. Idemo novu stazu. Kakva ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Nešto ko u Egiptu, piramide neke. Hajde, idemo. Ne! Joj, prevrnu se. Jes dobro? Alo, Jaran, jes dobro? Dršće će mu glava, nije mi malo dobro. No hit score, To se traži. Ajmo, reset. Ajde da probam na ovoj šemi još neku drugu moto. Naprimjer, evo, hajmo uzeti moto. Daj ga, kako se ono zove oni, kao bajkeri, oni bajkeri s Marsa, da, jes, bajkeri s Marsa, pa ovo je onaj plavi, ajmo, pun gas, pun gas, hajde, možeš, nemoj se privrnuti, ne, pa pogledajte nam čovjeka. Ova je šema bila predobra, idemo na sljedeću. Pa hajmo na sljedeću šemu da izaberemo. Ljude, baš evo, jedna šema nema da se meni baš ono sviđa. U stvari ima jedna, evo je. Evo je, to je ta šema. Motor, nećemo. U stvari hajmo probati s motorom, idemo pun gas, hajde, možeš! Joj, nisam nikako reći, joj, nema mi noge, šta ću, nema mi noge, otpala mi noga, noge mi nema, šta ću, oj. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog tutoriala, hvala vam što ste gledali, vidimo se uskoro, ćao! Možda će vam biti link u opisu videa, u stvari stavit ću vam, pa ako vam se bude svidjela ova igrica, snimite je slobodno. Slobodno je snimite, vidimo.